E pa možemo polako da počnemo. Dakle, već smo u vremenu za početak panel diskusije. Dakle, dobrodošli na još jednu panel diskusiju Završavam fakultet, šta dalje? Koju Centar za razvoj karijere Univerziteta u Beogradu realizuje u saradnji sa kompanijom Loop za svoje studente? Ovoga puta panel diskusija namenjena je svima vama koji studirate ili ste nedavno završili studije na Fakultetu bezbednosti, te razmišljate o svojim prvim koracima na tržištu rada, kako ih načiniti, koje su opcije, šta je potrebno od veština, znanja, iskustava, na kakve izazove možete naići i sl. Da bismo vam pomogli da se bolje snađete u svoj toj neizvesnosti i nedoumicama, pozvali smo naše drage paneliste da vas podrže i posavetuju, podele svoje iskustva. Danas su sa nama Mladen Raonić, Corporate Security Consultant iz Consultigence Group, zatim Bojana Milošević, Director People and Culture Commercial, SKS 365 Group, zatim Milan Golubović, Security Manager, Information Security and Data Protection Officer iz kompanije Brose i Jovana Perić, Security and Risk Manager iz Coca-Cola Hellenic. Dobrodošli, dragi gosti. Dakle, prilikom prijave, vi, mislim na studente, studentima se obraćam, vi ste, dakle, našim gostima postavljali pitanja koje sam ja pokušala da objedinim. Kako je bilo puno prijava, nećemo naravno uspjeti sva pitanja da prođemo, ali ćemo proći ona koja su se najčešće ponavljala, dakle te neke najčešće dileme. Sat vremena je predviđeno za taj prvi deo, a nakon toga ostavit ćemo vremena i vama da se javite i postavljate pitanja putem uključenja ili putem četa. Naravno, mi uvek ohrabrujemo uključenje, da vam čujemo glas, eventualno i da vas vidimo, ali ukoliko niste u mogućnosti, onda naravno možete napisati pitanje i kroz chat opciju. Planirano je da završimo ovaj događaj oko 14:30. Ali pre nego što počnemo, najpre pozivam dragu saradnicu Božicu Vujošević da predstavi kompaniju Loop i da pozdravi prisutne. Božice, izvolim. Hvala Milena, hvala Centru za razvoj karijere. Pozdrav svim i panelistima i naravno studentima zbog kojih smo svi danas ovdje. Kao što je Milena reče, moje ime je Božica Vujošević. U Loopu radim na poziciji Head of Delivery i partnera. Loop inače je relativno mlad na HR tržištu, tako da ste možda neki od vas čuli, pretpostavljam da dosta studenata i nije čulo. Loop je jedno digitalno mjesto, odnosno digitalni portal koji s jedne strane okuplja poslodavce, odnosno sve one koji nude poslove i traže zaposlene, a sa druge strane tu smo za sve one tražioce posla, odnosno kandidate. Ono što ja volim da kažem i što je negdje ono što Loop možda razlikuje od svih drugih portala za zapošljavanje jeste to što iza tog portala zapravo stoje ljudi, konsultanti koji su vrlo otvoreni i spremni da pomognu naročito vama mladima koji tek treba da stupite na tržište rada i da uplovite u poslovne vode. Tako da zaista, iako jesmo web portal, iza tog portala stoje ljudi koji su itekako spremni da vam pomognu. Naravno, kao što i jeste jedan od glavnih ciljeva i Centra za razvoj karijere, tu smo i mi naravno i to je razlog zašto smo se spojili u ovu vrstu saradnje. Upravo taj zajednički cilj da pomognemo svim mladim ljudima u tom nekom prvom koraku traženja i tog prvog posla, posle naravno i pronalaska nekog sledećeg, boljeg i u nekom karijernom putu. Tako da zaista ohrabrujem sve vas da se javite ili lično meni ili bilo kome od konsultanata. Sve nas možete naći na LinkedInu ili napisati na kontakt formi na chatu, kako god. Ohrabrujem eto tu prosto da nam se javite i za sada toliko od mene. Ja takođe ostajem na raspolaganju za vaše pitanja. Mogu vam generalno dati neke uopštene savete kada je u pitanju stupanje na tržište rada, tako da ostajem ja vrlo otvorena za vaše pitanje.
Hvala Božice. Eto, dragi studenti, čuli ste da imate različite resurse podrške, dakle i od LUP-a i od centra i uopšte od naših današnjih sagovornika, tako da mislim da je to jako važno za vas da budete svesni toga, jer nekako vrlo često studenti imaju osjećaj da su prepušteni sami sebi, ne znaju odakle da krenu, a onda opet kada postoji svest da postoje resursi podrške, sve se doživljava nekako lakše. Dobro, dakle, sada bih sa posebnom zadovoljstvom rekla da je pored panelista sa nama i naša draga saradnica sa Fakulteta bezbednosti, prodekanka za financije, profesorka Aleksandra Ilić. Profesorka, dobar dan, hvala što ste sa nama. Dobar dan, nadam se da me čujete, pošto sliku izgleda nemate, koliko mi se čini. Da li sam u pravu da nemate sliku? Da, nemamo. Nešto se desilo među vremenu, ali nadam se da neće smetati. Nije problem. Da me čujete dobro. Tako nije, da. Nije problem. Eto, profesorka, da li biste mogli da se osvrnete na ovu temu? Dakle, šta su vaši utisci, koji su to glavni kvaliteti koji posjeduju diplomirani studenti Fakulteta bezbednosti? Šta je to što oni mogu da ponude na tržištu rada i kakve su sve mogućnosti za njih u stvari? Pre svega da pozdravim sve prisutne, poštovane paneliste, naravno da zahvalim i Centru za razvoj karijere, Milena vama posebno, Agenciji LUP takođe, na toj saradnji i naravno drage studente koji su prisutni danas, koji su u velikom broju ili tako zainteresovani za ovu temu. Što se tiče samog fakulteta, pre svega fakultet godinama radi na nekom unapređenju nastavnog plana i programa kako bi odgovorio zahtevima tržišta. O tome govori i raznovrsni nastavni plan i program u oblasti bezbednosti, jer pokrivamo sve segmente bezbednosti, i stratešku i nacionalnu, korporativnu, ekološku bezbednost. Samim tim se trudimo nekako da otvorimo put studentima u svim mogućim segmentima gde može u stvari poslovi bezbednosti da se zamisle, kako javni sektor, tako privatni sektor. S obzirom da je fakultet multidisciplinaran po svom pristupu, studenti su u prilici da steknu raznovrsna znanja iz oblasti bezbednosti, pa samim tim se nadamo i da će tržište i da prepozna i da će prepoznati u budućnosti značaj diplomiranih menadžera bezbednosti. E sad, što se tiče nekih iskustava, odnosno informacija koje mi kao fakultet imamo, s obzirom na neke ranije ankete koje smo sprovodili u sklopu, recimo, akreditacije fakulteta, došli smo do podataka da, naravno, najveći broj studenata, to jest diplomiranih menadžera bezbednosti, se zapošljavaju u privatnom sektoru, što je opet posledica činjenice da je privatni sektor, s obzirom na broj radnih mesta koje su potencijalno ponudi, daleko raznovrsni, bogati i širi. Drugo, javni sektor je specifičan, ako se sećate, dugo je trajala i zabrana zapošljavanja u tom smislu i sve to negde zakomplikovalo malo situaciju i mogućnost zapošljavanja. U svakom slučaju, privatni sektor je primaran, to su različiti poslovi u oblasti privatnog obezbeđenja, zatim sektor ljudskih resursa je nešto što primećujemo takođe da je u značajnom razvoju, taj menadžment u tom segmentu, zatim oblast zaštite, u opet različite načine pokrivena. Što se tiče javnog sektora, treba istaći da imamo diplomirane menadžere bezbednosti koji su zaposleni recimo pri Ministarstvu odbrane, Ministarstvu unutrašnjih poslova, sektor za vanredne situacije, na primjer bih pomenula potom nešto što je meni blisko, Ministarstvo pravde, Uprava za izvršenje krivičnih sankcija, to je recimo segment koji studentima nekako nije u fokusu tokom studija, ali opet jedna isto, čini mi se, lepa prilika koja je zainteresovana za rad u javnom sektoru da kroz to stekne neka prva iskustva, pa posle kad se uđe u sve to, naravno da se otvaraju neka druga vrata. To je otprilike, znači, nešto što bih istakla. Naravno, ne bih imenovala neke konkretno poslodavce. U svakom slučaju, čini mi se da studenti, odnosno diplomirani menadžeri bezbednosti, mogu da dosta toga ponude na tržištu rada. Jedino što još uvek, čini mi se, postoji problem prepoznavanja specijalno, ajde da kažem, diplomiranih menadžera bezbednosti kada se raspisuju konkursi za različita radna mesta. Obično se to traži diploma društvenih fakulteta, a recimo studenti naše bi možda bili najbolja moguća varijanta za konkretan posao. Eto, to je nešto na čemu treba još svakako raditi zajednički, kako fakultet, tako i naravno Centar za razvoj karijere i Agencija LUP, naravno i svi ostali koji su već u tom, koji već rade na različitim poslovima bezbednosti.
Da, hvala puno profesorka, jeste, to smo i mi zaista primetili, sreće pa smo mi eto, da kažem, one stop shop, jedna stanica da kažem, koja obuhvata različite kadrove i onda kada nam se poslodavci obrate sa nekim objašnjenjem kakav kadar im je potreban i onda nabrajaju, ne znam, ekonomski fakultet ili FON ili ne znam, neki od tih poznatijih fakulteta i mi onda pomenemo, prepoznamo, ma čekajte, a student, diplomirani su fakulteta bezbednosti, a pa da, mogu i oni. Tako da u tom smislu jeste, jeste to malo primetno, ali naravno da, radimo na tome da upravo proširimo svest gde su sve ovi studenti korisni, potrebni i zapravo i neophodni. Ja bih samo dodala, ja se izvinjavam ako nije problem, s obzirom da je procena rizika, odnosno generalno kontrola rizika bezbednostnih, naravno nešto što je i aktuelnost i budućnost kako ovde, tako i u svetu i praktično čini mi se da poslodavci to prepoznaju kao važnu stvar, ali još uvek taj fali moment da upravo oni koji su najkvalifikovaniji za tako nešto, a to jesu diplomirani menadžeri bezbednosti, da oni imaju naravno tu prvenstvo, da imaju prednost praktično u tom smislu. Eto, to je nešto što, eto, još da istaknem kao važnu stvar. Da, hvala profesorka puno i ja verujem da će i naši panelisti imati što šta da dodaju na ovu temu, šta su neki njihovi utici u tom smislu. Ali hajde da ih prvo predstavim. Dakle, ja ću sada da kratko ispričam nešto iz njihovih radnih biografija, a studenti slušajte pažljivo kako biste uočili šta sve možete posle da ih pitate korisno i šta sve možete da saznate od njih. Evo, dakle, Mladen Raonić uspešno se bavi poslovima korporativne bezbednosti i zaštite podataka o ličnosti, nosi zvanje specijaliste za bezbednostni menadžment koji je stekao na Fakultetu bezbednosti gde je završio, naravno, osnovne studije, poseduje široko iskustvo u oblasti javne i privatne bezbednosti, zbog čega je angažovan u više renomiranih inostranih i domaćih kompanija na projektima uvođenja sistema korporativne bezbednosti kao funkcije, upravljanju rizicima, izradama zakonskih obaveznih akata, za što posjeduje i licencu Ministarstva unutrašnjih poslova. Osnivač je konsultantske kuće Consultants Group u okviru koje posluju licencirana agencija Absolute Support, online magazin za bezbednost Security C i detektivska agencija Skorp, jer se tako čita Mladene, Skorp, ok. Aktivan je u naučno-istraživačkim i edukativnim aktivnostima, autor više radova i studija u vezi sa oblašću bezbednosti i zaštite i zanimljivo je da je dobitnik prestižne nagrade za najbolji sistem korporativne bezbednosti 2015. godine koji dodeljuje Srpska asocijacija menadžera korporativne bezbednosti. Posvećen je uvođenju i održavanju visokih bezbednostnih standarda korporativne bezbednosti u privredne sisteme i organizacije. Eto, to je nešto o Mladenu, a sada o Bojani. Dakle, Bojana Milošević je završila Fakultet bezbednosti na katedri studija menadžmenta ljudskih i socijalnih resursa. Nakon toga završila je master studije na Fakultetu političkih nauka. Bojana radi u oblasti menadžmenta ljudskih resursa više od 10 godina, dakle to je jedno bogato, raznovrsno iskustvo, trenutno je na poziciji Director People and Culture Commercial u industriji zabave. Njeno prethodno iskustvo vezano je za HR pozicije koje podržavaju poslovanje biznisa u različitim industrijama kao što su avio industrija, ugostiteljstvo, proizvodnja, distribucija i maloprodaja robe. Dakle, Bojana je zapravo prošla jedno poimanje, razumevanje različitih industrija kako to HR mora, jel, da prođe da bi uopšte dobro obavljao svoj posao. Tako da, eto, zaista verujem da svašta možete naučiti od nje. Milan Golubović diplomirao je na studijskom programu Bezbednostni menadžment 2009. godine, kada je završio i školu za rezervne oficire na Vojnoj akademiji u Beogradu i stekao čin pešadijskog potporučnika u rezervi. Paralelno sa studijama intenzivno se bavio i izraelskom borilačkom veštinom Krav Maga, za koju je stekao zvanje instruktora za samoodbranu civila, a kasnije i instruktora za obuku u vojnom sektoru. U periodu od 2012. do 2015. bio je pripadnik protivterorističkog bataljona specijalne brigade Vojske
Srbije. Prvo korporativno iskustvo stiče 2016. godine kada je angažovan kao konsultant za pitanja bezbednosti od strane Coca-Cola Hellenic, da bi 2017. godine u istoj kompaniji stupio na poziciju lidera za bezbednost za teritoriju Srbije i Crne Gore. Krajem 2020. prelazi u nemačku kompaniju Brose koja posluje u oblasti autoindustrije, gde stupa na poziciju menadžera za bezbednost. I on tu obavlja, dakle, zaista različite poslove u okviru ove oblasti, a pored ove funkcije odgovoran je i za pitanja bezbednosti informacija i zaštite ličnih podataka. Eto, dakle, Milan ima i tu pozadinu angažmana prosto i u vojsci Srbije, tako da u tom smislu, eto, iako su, da kažem, svi naši gosti trenutno u privatnom sektoru, opet i Milana i Mladen mogu da vam kažu i nešto o javnom sektoru, s obzirom da su imali prilike da steknu i tu vrstu iskustva. Jovana Perić, naša najmlađa panelistkinja, diplomirani master menadžer bezbednosti u oblasti upravljanja rizikom od elementarnih nepogoda i drugih nesreća. Karijeru je započela u oblasti menadžmenta ljudskih resursa, a zatim je postepeno gradila u ovom drugom željenom smeru. Trenutno je na poziciji menadžera bezbednosti i rizika za Srbiju i Crnu Goru u kompaniji Coca-Cola Hellenic. Posao koji obavlja pružuje mogućnost da stečeno znanje, primarno iz oblasti prirodnih katastrofi i vanrednih situacija, primeni, ali i proširi u smeru korporativne bezbednosti. Bavi se menadžmentom u kriznim situacijama, zaštitom kompanijske imovine i reputacije, kontinuitetom poslovanja, internim istragama, podizanjem svesti o značaju bezbednosne kulture, procenama rizika itd. Eto, dakle, zaista ljudi su bogatim iskustvom su pred vama, tako da ćete, verujem, čuti pregršt korisnih informacija danas. Dobro, dragi gosti, da li biste i vi za početak, onda da se vratimo na ovaj osvrt što je profesorka Aleksandra Ilić zapravo dala, da li biste vi podelili možda svoje utiske koji ne moraju biti generalni, nego eto, vaš lični pogled kao neko koje sa ovog fakulteta i ima iskustva na tržištu rada. Dakle, kakvi su vaši utisci što se tiče, da kažem, žargonskih bezbednjaka i da li oni imaju prilike, da li su prepoznati ili nisu i uopšte kakav konstruktivni stav po pitanju svega toga mogu studenti da zauzmu i da prosto imaju neku pozitivnu perspektivu u tom smislu. I gde su, da, i gde su vaše kolege, dakle, vaše kolege iz generacije, ono, gde prepoznajete da su njihove sada karijerne destinacije. Evo, ko je raspoložen za priču najviše da počne? Evo, ja bih kao najstariji, ajde, najstariji od svih kolega. Milena, hvala na lepoj najavi, zaista nisam doživao tako lepu najavu do sada, ali evo. E, pa drago danas. Mi je. Svakako što je rekla profesorka, sve stoji, bukvalno možemo da potpišemo, nadam se i svi ovdje prisutni koji već rade, da je to sve tačno i upravo je situacija takva da je problem studenata Fakulteta bezbednosti upravo to tržišno prepoznavanje. Znači, student kad završi Fakultet bezbednosti, bukvalno čeka ga jedna borba da pokaže i dokaže šta u stvari on treba da radi. Tako da to je ono što, na primjer, neko ne zna da će ga sačekati posle završetka Fakulteta bezbednosti. Ja kad sam završio Fakultet bezbednosti 2006. godine, tad je bilo mnogo manje priče o korporativnoj bezbednosti. Tad korporativna bezbednost je bila termin, 98% ljudi nije znalo šta je to. Sad je bolja situacija, sad 96% ljudi ne zna šta je to. Tako da, malo smo se popravili. Ali definitivno je bilo situacija da kad kažeš da si završio Fakultet bezbednosti, ljudi te odmeravaju da li si u teretani, pipaju ti mišku, misle da si jak, gledaju te na neki način kao da, super je to. Uopšte nemaju percepciju da si ti u stvari uključena u sistem neke zaštite, neke organizacije, da ti možeš taktički, tehnički, operativno, strateški da pomogneš. I onda je to bilo vrlo teško tada ući na tržište. Sad je kolegama sigurno lakše, mislim da jeste lakše, ali daleko je to od sjajne situacije, da ne budemo, ajde kažemo, lažni optimisti. Mnogo treba rada i truda da neko sa završenim fakultetom bezbednosti pronađe svoje mesto, jer veliki deo tržišta ne prepoznaje funkciju.
A ako ne prepoznaje funkciju, onda ne može ne da te zaposli na nečemu što ne zna gde bi ti doprineo. I onda je veliki odliv naših kolega, koliko ja vidim sada i po tržištu, a generalno dosta tržište poznajem, u neke druge slične sektore gde neko prepozna njegovu vrednost, njegov kvalitet, to može biti komercijala, prodaja, ljudski resursi, logistika i tako dalje, što nije redak slučaj. Tako da eto, to je to, složio bi se sa profesorkom eto, u tom prvom delu da definitivno treba raditi na afirmaciji fakulteta i funkcije. Da bi zauzeo neku funkciju, prvo ta organizacija mora da napravi funkciju. A šta se dešava sad trenutno? Znači, dođe čovjek na funkciju corporate security menadžera i onda je sam pravi okvir organizacije. Sam pravi svoje mesto da bi dokazao zašto treba da postoji. E, upravo sam to htjela u stvari da pitam. Koji je nekako savjet, šta, ok, znamo što treba da urede institucije poput nas i fakultet, ali kako pojedinac može, dakle to je to, dakle pojedinac, svi pojedinci treba također da edukuju poslodavce na neki način, šta oni sve mogu i kako da naprave prosto sami sebi poziciju, kako se to u praksi radi? To se u praksi radi tako što kad dođete na poziciju nekog security menadžera, prvo treba ta pozicija se raspiše. Obično neko ko je bezbednjak dođe na neku poziciju niže funkcije, kao neki, ajde da kažemo, koordinator ili neki šef obezbeđenja ili neka pozicija, ajde da kažemo, facility održavanja. Znači, kompanija prepozna da mu treba neko u tom domenu, ali nema ispisane procedure za radno mesto. Ne zna kakav je odnos tog security menadžera sa direktorom IT-a, direktorom ljudskih resursa. I onda često naše kolege uđu u organizaciju, budu neprepoznate, ne znaju uopšte gde im je mesto. I to je sad problem. Da se formira corporate security kao funkcija menadžmenta, onda će lako biti neko primljen na tu funkciju. A ovdje je situacija da ti direktoru moraš da objasniš zašto ti treba da postojiš. I svaki mjesec da se reklamiraš da trebaš kompaniji. Direktor ljudskih resursa ne mora da se reklamira. Svi znaju da treba da bude tu. Direktor IT-a treba da bude. Kad mu zakoči mail ili nešto nije u redu sa serverom, on zna da mu treba. A bezbednjak je neko koji šeta po hodnicima. Šta će ovaj čovjek tu? Šta on treba da radi? Nije mi jasno zašto ovaj čovjek prima platu. Znači, to je nešto što definitivno bezbednjaci moraju da rade na svoje afirmacije. To je da ukažu na sve rizike koji postoje u kompaniji. Zašto je njegovo mjesto tu, šta on unapređuje, kako pomaže poslovanju, kako neke rizike predupređuje, zašto je on bitan u kompaniji. Znači, on mora da radi na tome, zato što jednostavno u našoj zemlji kultura corporate security-a je tek u povoju, koliko to god delovalo čudno, i malo su ovi zakoni pokrenuli tu priču, pogotovo zakon o privatnom obezbeđenju, zakon o zaštiti podataka o ličnosti, jer se onda oni direktno naslanjaju na neke funkcije koje mi možemo da doprinesemo kao menadžeri bezbednosti i tu nalazimo neko svoje mjesto. Eto, to sad govorim iz perspektive nekog ko je tek, na primjer, sad završio otprilike kao neka preporuka. Odlično, hvala Mladen na konkretnoj preporuci. Dobro, ko bi još komentarisao na... Pa evo, ako mogu i ja da se uključim, ako smo se dotakli tog korporativnog, da kažem, segmenta, naravno pre svega se zahvalim na pozivu i da pozdravim sve paneliste i studente, nama drage kolege, buduće. Pa generalno, da, složio bih se i sa Mladenom i sa profesorkom, s tim što bih možda ja imao neku malo optimističniju perspektivu celog procesa, a ako gledam od te 2009. pa do sada, definitivno su se stvari pomerile u pozitivnom smeru. Znači, nije isto. Ono što mislim da je bitna razlika, to je nesumnjivo veće prisustvo stranih kompanija na tržištu koje ipak imaju veću svest o toj korporativnoj bezbednosti i spremni su da ulažu u to i negde već oni po svojim nekim grupnim standardima prepoznaju ulogu u sistemu jedne organizacije, jedne kompanije. Ono što zaista jeste što lokalno mi imamo taj izazov da se dokažemo ko smo, šta smo. Vrlo često se meni dan danas dešava Milan Golubović, menadžer obezbeđenja. Tako da, to onako, i onda mora da se uđe u priču, da, jer zašto? Zato što ljudi po inerciji, da kažem, tu funkciju doživljavaju i svode na službenike obezbeđenja na kapi, na kamere, kontrolu pristupa i tu se priča završava. A daleko je toga. To je možda samo vrh ledenog brega, šta zapravo mi sve treba da radimo, zašto trebamo da budemo odgovorni i jeste zaista naša uloga da to na pravi način iznesemo i predstavimo. Jer ako mi to ne radimo sami, bit ćemo prosto skrajnuti. I evo, svešćemo se na to, gde ćemo raditi sa
pitanja neke opšte operative, a ne zapravo neka strateška koja treba da se bavimo. Mislim, ono što je zaista izazov jeste da bez obzira imali iskustvo na kojoj poziciji bili, mi uvek moramo da se vratimo na taj operativni nivo, da imamo kontakt i sa operativom, ali opet da težimo tom strateškom nivou. Eto, kažem, neki moj lični primjer i neki mali doprinos svemu tome što mi trenutno tražimo plan security koordinatora kao novu poziciju i ono na čemu sam ja insistirao kada smo kreirali konkurs da prvi uslov što tiče edukacije i da na prvom mjestu bude završene studije fakulteta bezbednosti. Tako da se to, eto, da jedan mali, da kažem, skroman doprinos prepozna na tržištu. Tako da, dobro, hvala puno. Milene, šta kažu dame? Evo, ajde, mogu ja da se uključim sljedeće, ako ćemo po godinama da krenemo. Može. Prvo da se zahvalim stvarno na pozivu, kao što su kolege i rekli, stvarno prvo mi je stvarno zadovoljstvo da budem danas da pričam o ovome. Mislim da je jako važna tema i pritom mi je drago, gledala sam trenutno da ima negde skoro 70 na ovom pozivu i drago mi je da postoji toliko interesovanje. Jer mislim da sama činjenica da su ljudi, da kažem, odvojili vreme, razmislili o pitanjima koji su im zanimljivi i tako dalje, već govori o tome koliko shvataju ozbiljno i važno neke dalje korake u karijeri. Ono što bih ja možda rekla, sad ja sam možda u malo drugačijoj situaciji, s obzirom da su kolege, ako sam dobro shvatila, mahom sa smera bezbednosti. Ja sam studirala na smeru ljudskih resursa. Upisala sam fakultet i taj smer sa idejom da se bavim ljudskim resursima. Dakle, meni je to nekako bilo već pri samom upisivanju fakulteta jasno da je to poziv kojim želim da se bavim. I samim tim nekako iskustvo kojim ću ja danas možda pričam jeste iz segmenta ljudskih resursa. Samim tim i ovo što pričamo da li tržište prepoznaje, vrlo često su to moje kolege iz oblasti ljudskih resursa. Tako da mogu da pričam i da kažemo o toj perspektivi. A ako pričamo o tome, rekla bih da i što se ljudskih resursa tiče, da se tržište dosta promijenilo od momenta. Dakle, ja sam počela da radim 2013, dakle pre nekih 10 godina sam imala svoj prvi posao. Što se tiče inicijalnog iskustva, ja sam volontirala prvi godinu i po dana u različitim organizacijama, ali sam se trudila da steknem baš to iskustvo iz oblasti ljudskih resursa. Tako da paralelno sa fakultetom sam vodila računa da i taj deo praktičnog znanja razvijem i da vidim kako bi to funkcionisalo u nekoj organizaciji. A kada sam počela, da kažem, moje prvo zaposlenje, tržište je bilo znatno drugačije. Dakle, i sama funkcija ljudskih resursa nije bila toliko razvijena koliko danas. A ako se danas osvrnem, rekao bih da stvarno ima fantastičnih pozicija i da nekako sam čak i početne pozicije u kompanijama nisu toliko više možda administrativne ili dotadne koliko se nekim ljudima možda čini. Zato ima zaista prilika i za učenje i za razvoj. Ako pogledamo to poznavanje struke, složila bih se čak i opet iz moje oblasti, mislim da kada kažete da se završi fakultet bezbednosti, smer ljudskih resursa, ljudi uglavnom kada žele da nađu novog kolegu ili neku praksu iz oblasti ljudskih resursa, inicijalno pomišljaju uglavnom na studente, ne znam, koji su završili psihologiju, ekonomiju, pravo i tako dalje. Ali eto, ja sam, da kažem, iz mog segmenta davala skromni doprinos tome, dakle kada smo zapošljavali kolege, nove koleginice, imala sam opet dragu sa koleginicu koja je sad već daleko odmakla u svojoj karijeri sa našeg fakulteta, sa smera ljudskih resursa i zaista imam nekoliko bliskih dragih kolega koji se zaista bave poslom za koji su se i edukovali. Ono gdje bih ja već, da kažem, od početka razdvojila i rekla ono što možete da učinite za sebe jeste da sve vrijeme tokom studije, dakle to ne bude jedina stvar na koju se koncentrišete, u smislu da bude samo, da kažemo, teorijsko znanje koje stičete na fakultetu, već da je zaista važno da negde svako prepozna šta dodatno može da uradi, dakle bilo kakva praksa, usavršavanja, ne mora da bude samo stiče znanje iz oblasti ljudskih resursa, već i razvoj veština, kompjuterske pismenosti, tako da sve to je jednako važno da biste lakše našli prvi posao. Eto. Sve su to neke stepenice koje vode do uspeha jedna po jedna.
Dobro, hvala Bojana. Evo, ja ću samo reći odgovor na pitanje. Neko je pitao da li će snimak predavanja biti objavljen na našem YouTube kanalu. Hoće, i dobro ste me podsjetili da zapravo i kažem da se ovo snima, tako da eto, negdje računamo da ste svi saglasni, kako bi eto kolege koje nisu imale prilike da danas slušaju mogle da također da koriste ovaj resurs. Dobro, ostale da čujemo Jovanu. Jovana se isto nekako borila za svoje mesto po suncem, krenula je da radi, da obavlja praksu u nekim drugim oblastima, pa je onda eto, izgradila karijeru u željenom smeru. Pa sad, eto, Jovana, tvoje neko iskustvo borbe na tržištu rada jednog bezbednjaka. Pa, pre svega, ovo za početak da se zahvalim ja na pozivu da učestvujem u ovoj diskusiji. Zaista mi je drago što mogu da dam ovaj svoj skromni doprinos kolegama, odnosno da ih, da kažem, u nekoj meri posavetujem iz evo perspektive mog radnog iskustva koje je, da kažem, eto, 5 godina. Mislim da je okruglo 5 godina sve ukupno. I Agencija Loop također ovoj saradnji, prosto prilici da pričamo o ovoj temi jer jeste važna. Eto, iz moje perspektive, kao što si Milana pomenula, jeste, moj put je bio onako prilično interesantan, pošto se nisam baš ograničila pitanjem i samom oblasti bezbednosti na tom nekom svom početku karijere. Ja sam inicijalno krenula sa studijama da bih se bavila ljudskim resursima. I moj početak jeste bio na praksama koje su se upravo bavile ovom tom oblasti. E sada, to sam htjela da naglasim ja kao jednu interesantnu stvar, da prosto ne ograničavate sebe u samom startu, da imate tu dozu radoznalosti, istraživanja, širine u posmatranju ove stvari i da ukoliko vam trenutno možda nešto deluje interesantno, ne mora da znači da će kroz narednih par godina da ćete se zadržati tu, već prosto dodate sebi priliku da istražujete, naročito ako govorimo o trećoj, četvrtoj godini kada sam ja krenula sa praksama, da prosto vidite, možda istražujete, gledate šta bi vam bilo interesantno, da za to konkurišete i, kažem, konstantno eto, radite na sebi. I također da meni je isto karijerni put išao i skladao sa nekim prioritetima, u smislu da u tom momentu kada sam krenula sa praksom, prioritet mi jeste bio da ja prosto steknem neko radno iskustvo, da vidim kako funkcioniše neki sistem, da vidim prosto organizaciju i slično. Posle sam potpuno prešla na jednu drugu stranu, a to je bilo eto, posao koji nema veze sa strukom. Meni u tom momentu bilo ipak do posla pre nego nastavka sa praksom. Tako da sam išla jedan korak eto, unazad. Radila sam nešto što potpuno nema veze sa, ne samo sa fakultetom bezbednosti, nego uopšte sa fakultetom. Da bih tu sticala opet, kao što je i Bojana malo čas napomenula, upravo ta neka ne toliko stručna znanja, ali komunikacione veštine, veštine prezentacije, veštine pregovaranja i slično, sve one soft skills, što bi se reklo. Jovana, što bi to, je, da... to je pozicija call operatera, je li tako? Jeste, call operator u Telekomu, odnosno MTS, pružalac informacija u suštini uslugama Telekoma, ugovorima, tokom cijelog dana razgovor sa ljudima. I meni možda iz te perspektive to bilo i nevažno u smislu čemu će mi ovo služiti nekada u budućnosti, ali kada se malo bolje zamislim sada, zapravo i tada u nekim trenucima, shvatam da mi je itekako doprinjelo, upravo iz tog razloga što sam stekla neke veštine oko komunikacije, slušanja ljudi, razumevanja, strpljenja i slično. Tako da, eto, poenta svega ovoga i moj savjet iz ove perspektive sada je da se kolege drage ne ograničavaju, da budu radoznali, da istražuju, da daju priliku sebi u nekim situacijama, pa i da, uslovno rečeno, možda pogreše, ali da će im to sve u nekoj krajnjoj liniji dalje doneti samo pozitivan efekt. Hvala puno, Jovana, na ovom ohrabrenju. Verujem da kolegama znači. Hajde da govorimo o kompetencijama. Dakle, da malo pružite neku perspektivu studentima o tome ko je vama lično, šta je ono najvažnije što ste vi primenili, što ste naučili na fakultetu, a što ste primenili negde u praksi.
I takođe, šta je ono što ste naučili tokom studija van fakulteta, dakle, bilo da su to van nastavne aktivnosti, neki kursevi, šta god, što vam je takođe bilo negde najdragocenije i najprimenljivije u karijeri? Lena, ako mogu ja da se sad naložu, pošto je ona dala jako lep uvod u ovu temu. Opet, kao što sam pomenula, pričam o mom slučaju ograničao se, to ne mora da bude isto iskustvo i ostalih kolega. Pričamo, dakle, o oblasti ljudskih resursa. Dakle, što se tiče samog fakulteta, ja bih rekla da ja zaista, ja sam fakultetu stekla onako jedna osnovu, u smislu znanje, zaista neke, kao što, teorijske osnove. Ono što je meni doprinalo zaista jeste te prakse koje sam ja paralelno sa fakultetom gledala, zaista iskoristim svaku priliku da se u toj oblasti usavršam, dakle da vidim kako funkcionišu organizacije unutra, da kažemo kako, kako se komunicira u okviru neke organizacije, kako, da kažemo koje sve vi vještine upravo to treba da imate i da steknete da biste bili uspešni u nekom poslu. Tako da što se tiče znanja, ja zaista mogu da kažem da ja sam izašla zadovoljna u smislu upravo to tih nekih osnova koje su, koje su nam date. Ono što ja mislim da većina ljudi shvati kada počne sa prvim poslom, praksom ili kako god, jeste da vi u suštini kada kad završite fakultet imate to teorijsko znanje, ali nekako kada uđete u organizaciju vi u stvari shvatite koliko vi ne znate. Kada kažem ne znate, jeste upravo ta nadgradnja tih soft skillova, odnosno tih veština koje su vam potrebne da budete zaista uspešni u maltene bilo kom poslu. Dakle, što se tiče komunikacionih veština, što se tiče organizacije svog vremena, funkcionisanja u većem sistemu i tako dalje. Ali još jedno, da kažemo, segmenta koji, ajde da kažemo, veština koju bih rekla da steknemo na fakultetu, ako se osvrnem i na neke predmete, odnosno način kako su bili organizovani predmeti, rekla bih da je danas u poslovnom svetu i dalje jako važna ta sposobnost kritičkog mišljenja, koju svako od nas na fakultetu na neki način dobije, u smislu da neke stvari ne podrazumevamo, da postavimo pitanja, da analiziramo stvari i da kažemo pristupamo problemu iz različitih uglova, što ja stvarno mogu da kažem u mom poslu danas, dakle, posle 10 godina ja svakodnevno imam situaciju gde zaista to neko kritičko, odnosno analitičko mišljenje je nešto što je, što tokom fakulteta zaista razvijamo, čega možda nismo svesni ovaj neophodno, ali dakle da nam kasnije u karijeri jako koristi. Znači, to je s moje strane. Najkraće, da, dobro, hvala. Jel mogu i ja? Aha, možeš, Milane. Jovana, slobodno, možeš i ti, naravno. Sve jedno. Ako si krenuo, Milane, izvodim. Možeš, Milane, slobodno, pa ću se ja poslovno dovezati, nije. Hvala. Pa evo, s moje strane, utisak što se tiče tih nekih znanja i vještina sa fakulteta, kao što je i Bojana rekla, to je taj neki osnovni, ono što bi se reklo, start paket, da uopšte možemo sebe da razumemo u sistemu, u tom nekom sutra gde treba da budemo i koja je naša uloga i da naravno nakon toga upravo to neko prvo radno iskustvo koje nam se ukaže da prosto nam služi za dalju nadogradnju. To ne mora nužno da znači da će direktno biti vezano za korporativnu bezbednost i našu struku. Eto, iz mog primjera ono što mogu da podelim kao jedno jako pozitivno iskustvo, to je ta Krav Maga koja je zaista imala pozitivan uticaj na mene u smislu da mnoge stvari koje sam primenio i danas u poslu sam tu negde uspeo u tim nekim prvim da kažem segmentima da steknem. Pre svega, na primer, da se izgubite neki strah od javnog nastupa, na primer, komunikacijske veštine u smislu da prenesete zaista poruku na pravi način. Zatim i neke organizacione, da kažem, veštine su mi dale mogućnost, ali ono što je možda i najbitnije ako dođemo do onog momenta povezivanja sa ljudima, jer eto, meni se na primer ukazala prilika da dok sam držao treninge, čovek koji je došao na trening i prepoznao to nešto u mene, je zapravo me preporučio za moje prvo korporativno iskustvo rada u kompaniji. I eto, kažem, nikad ne znate gde vas čeka sledeća prilika. Ono što je jako bitno da radite ono što vas interesuje, ono što vas motiviše. Mene je tada u tom trenutku, naravno, pored studija, interesovale te borilačke veštine. Naravno, kad sam počinio da studiram neke, da kažem, onako možda i dečački snovi rada u specijalnim jedinicama ili u tajnim službama i šta ti ja znam. I ja sam negde u tome i istrajao, ali do jednog momenta dok je to mene, da kažem, interesovalo i onda su se negde interesovanja, da kažem, promenila i, kažem, eto,
sticaj okolnosti da smo stekli to poznanstvo koje je meni na kraju zaista mnogo značilo da uđem u taj korporativni svijet. Milene, pre nego što krenemo dalje, ja bih se ustavila na ovim dečačkim snovima, jer mislim da to mi je i profesorka pomenula da se često dešava kod studenata bezbednosti, a ja sam to primetila na karijernom savjetovanju, da ima onaj jedan deo studenata koji gleda James Bonda uviše fakultet bezbednosti. Prosto, hajde da malo samo kažemo šta je od toga u stvari realno, a šta je negde drugačije od očekivanog? Pa, James Bond definitivno ne. To definitivno. Ali ja ti je rekao da jesi James Bond, ne bi mogao da se otkriješ, tako da... ali u svakom slučaju, gledajte, ja imam drugare koji su završili fakultet bezbednosti, rade u bezbednostnoj informativnoj agenciji. Znači, to je neka srpska verzija James Bonda, možemo da se složimo. Ali realna. Zaista, tako da to može da pije vodu. U mom konkretnom slučaju, iz mog primjera, ja sam negdje video fakultet bezbednosti kao priliku za sticanje znanja za rad u korporativnom segmentu, što naravno sad je to sve stvar ličnih aspiracija. Ali i dobro je da imamo te neke snove, jel to je nešto što nas pokreće, a opet život nas možda odvede na neku drugu stranu. Sad je samo pitanje koliko smo mi vešti da se zadržimo na to našem kursu i da negde prepoznamo u nekom trenutku da li je to održivo ili trebamo da se prilagođavamo. I kažem opet, taj moment sticanja razno raznih vještina, znači možda vam nešto u tom trenutku i ne izgleda kao srodno, ali verujte mi, može mnogo da vam znači. Kažem, eto, iz mog nekog ličnog primjera, ali i danas sutra u poslu, kažem, sa aspekta korporativne bezbednosti, možda će vam u nekom trenutku značiti da znate do detalja kako se izvodi, na primjer, proces popisa u magazinu. Jer možda je ispala neka malverzacija u magazinu, a vi ako ne znate taj proces, pa neko će, neki iskusan magacioner ima, što kaže ono, žedne preko vode da vas prevede, nećete znati šta vam je rekao i vi ćete u tom trenutku ispasti nerelevantni. E zato su bitne te, da kažem, što širi spektar znanja, zaista mislim da mnogo znači. Hvala Milene. Mladene, hoćete vi da se nadovežete na celu ovu priču? Da, složio bi se potpuno i sa Milanom i sa Bojanom i sa Jovanom. Naravno, širok je dijapazon svih stvari koje se uče na fakultetu bezbednosti, čak u momentu kad sam ja upisao fakultet bio još širi, znači dobije se dosta znanja. E sad, tržište traži neka specifična, konkretna znanja da bi ti mogao da prodaš ono znanje i da nađeš svoje mesto. Tako da, po meni je dobro steći što veće znanje na fakultetu, ali paralelno čitati literaturu iz domena security-a, bezbednosti ili ljudskih resursa, bilo šta čime ko želi da se bavi. Jer fakulteti svi, ne samo fakultet bezbednosti, kaskaju za tržište, jer se znanje mnogo brže razvija i tržište se mnogo brže razvija od formi koje mi na fakultetu učimo. Tako da ako student ne bude paralelno radio i razvijao, on će doći u situaciju da uđe na tržište, da je 3-4 generacije nekih tehničkih unapređenja su otišle, a on je učio, na primjer, na Pentium dvojici nešto iz informatike u drugoj godini, a kad završi učio milestone sistemu za integraciju tehničkih sistema zaštite. To je kao da ste polagali na fići, a onda hoćete da vozite Porschea najnovijeg. Mislim, to su stvari koje nisu konkretno vezane za fakultet bezbednosti, već za sve fakultete, ali kod nas je dosta vezana tehnika i mogućnosti tehničke. I sad, na primjer, kao da ne pratite razvoj AI-a, a hoćete da pričate o savremenom sistemu video nadzora, to je nemoguće. E sad, da li studenti, ne znam sad kakav je plan i program, da li oni sad uče o mogućnostima AI-a? To je sad pitanje. Ako ne uče, jer možda nije došao još razvoj tih nekih udžbenika na tu mogućnost, nek uče sami, nek uzmu sami, nek čitaju, da će ih to sačekati na poslu. Tako da generalno treba pratiti tržište nevezano samo za formalno obrazovanje, jer to nije vezano, kažem još jednom, samo za fakultet bezbednosti, nego za kompletno visoko školstvo, da bez učenja sa strane, čitanja literature, savremenih trendova, ne može se participirati adekvatno tržištu. Tako da definitivno je to, 85. godine to nije toliko, 1985. godine to nije bilo tako izraženo, nije čak ni 2002. treći. To je sada došlo do te mere da bukvalno koliko 6 mjeseci niste na tržištu, ne pratite trendove, već ste ispali iz koloseka, treba vam vreme da se vratite.
Tako da, eto, to je moj neki savjet, da pored tih kompetencija koje se stiču na fakultetu, a one su svakako sistemsko učenje, sistemsko obrazovanje, učenje raznih nekih filozofskih pravaca, etike, umeća ratovanja, svih tih stvari koje nas čine bezbednjacima, mi moramo svakako naći onu nišu koja nas najviše interesuje, gdje mislimo da damo doprinos. Tako da, eto, to je moje mišljenje. Dobro. Hvala, Mladene. Najprije bih sada zamolila da goste da svi razmislite, pa ćemo to na kraju, da razmislite možda o nekoj preporuci literature konkretne za, za studente. A sada bih pitala takođe, možda konkretno pitanje, kako izgleda vaš jedan radni dan na ovoj poziciji na kojoj ste sada? Dakle, ajde da malo približimo studentima kako to u stvari izgleda biti na toj poziciji. Evo, mogla bih da ja da se uključim. Ovdje samo još jedna mala napomena za prethodno temu i pitanje. Ja da se potpuno slažem što se tiče tog dijela oko dodatnog učenja, usavršavanja nezavisno od samog fakulteta. Iz moje perspektive sada ono gdje vidim da mi je Fakultet bezbednosti dao i ono što je dragoceno iz te perspektive, jeste ta širina upravo. Jer kada se nađete u situaciji da radite na ovakvoj poziciji, drugačije razmišljate. Imate tu širinu, imate neke osnove koje, verujte mi, ljudi koji se ne bave tom materijom, nisu u toj materiji, ne sagledavaju na taj način. Tako da u tom smislu Fakultet bezbednosti daje tu neku osnovu koju vi sada dalje u skladu sa nekim svojim interesovanjima usavršavate i idete u tom smeru kojim je vama najbliže, najinteresantnije i tako dalje. A kada je reč o prvom danu i ono što je isto interesantno za ove pozicije, sada ne znam da li će se kolege složiti sa mnom, ali nijedan radni dan ne izgleda baš isto, pošto posao menadžera bezbednosti i rizika nije baš standardan posao. Nije rutinski, da. Nemate recimo kao financije i sada pratimo neku tabelu ili radimo neke proračune ili samo administracija. Sa jedne strane to je super, sa druge strane onako ne znate nikada šta vas čeka i šta može da vas dočeka sutradan kada dođete na posao. Tako, to je ono što je specifično za moj deo posla. E sad, ja u tome uživam i to je nešto što sam i želela, odnosno nisam želela standardno radno mesto, nešto što će svaki dan imati kao rutinu da radim sa jedne strane. To meni prija i odgovara mi. I ono što je još jedna pozitivna strana, to je što mi daje priliku da budem onako jedan mini istraživač, tako kažemo, bar na poziciji na kojoj sam ja, da sagledavam, analiziram stvari, dajem neke predloge i budem kreativna u tom svom poslu. E sada, sa jedne strane, kao što sam pomenula na početku, to jeste prednost, sa druge strane, može biti malo negativna strana, jer opet treba da budete brzi u tom nekom razmišljenju, da se prilagodite toj situaciji. I tu je taj jedan izazov koji postoji. Jovana, ja bih mogla da daš primjer kolegama jedne vanredne situacije koju si rešavala skorije. Moram da porazmislim na tu temu, ali uglavnom to je, pa mislim, mogu biti najneke sitnije stvari, recimo konfliktne situacije koje se dešavaju, sada možda direktno ne učestvujem u tome, jer eto kolege koje su radnici obezbeđenja su obično ta prva instanca koja se susreće sa tim stvarima u smislu nekih neprijatnih situacija pošto je naša industrija takva sa vozačima, sa druge strane kolegama u magazinu, takva vid konflikta koji može da eskalira do nekih situacija, do nivoa koji bi bio nepovoljan i po stranu, znači zdravlja tih ljudi, odnosno sa strane bezbednosti, a sa druge strane i po uticaj na samu kompanijsku reputaciju. Tako da takav vid jeste ono što mi prvo pada na pamet, što je najčešće. I kada dođete, odnosno kada imate takve situacije, nije baš prijatno. Eto, taj deo nosi određeni nivo stresa svakako. Pa jeste, mislim, ili da nekome, u skladu sa tim ponašanjem i nepoštovanjem nekih procedura, vi ste ta osoba koja bi trebalo da izađe i kaže da jednostavno toj osobi recimo više nije dozvoljen ulaz u krug naše fabrike iz razloga što ne poštuje procedure. Sada, da li je to bio afekat u kom je on odreagovao i slično, malo dolazite u tako neke nezgodne situacije koje nisu uvek prijatne i to je ta jedna strana, kažem, tih stvari koje ne znate šta može tog dana da vas dočeka i možda jedna stvar koja nije tako, lepa, bajkovita, slikovita kao ovaj deo koji sam rekla oko istraživanja, učenja, kreativnosti i slično.
Dobro, super, hvala. Dobro, Bojana, baš jedan radni dan. Ja sam se s ovim iskreno naučila, pošto sam iskreno kad sam spremala ova pitanja, to mi baš bilo, kažem, izazov da to sad nekako sažmem, zaista. Ja mislim, Jovana je lepo to rekla, ne postoje 20 dana. S jedne strane, to jeste po meni nešto ja najviše stvarno volim. Pored neke fleksibilnosti koje ja stvarno imam na svom poslu, dakle da eto, sad, posle 10 godina, zaista mogu da kažem da ja potpuno mogu da utičem na to kako će izgleda ovaj moj radni dan, kada ću čime da se bavim i tako dalje, dakle da ja sama nekako oblikujem ovaj jednostavno svoj posao prema onome, da kažem, kada mogu najviši doprinos svoj da donesem. Ja bih se malo osvrnula u smislu da bih došla do ovde. Ja sam prošla zaista različite segmente ljudskih resursa. Jedino čime se nisam bavila jeste onaj standard neki, da kažemo, administrativni, odnosno kako to zovemo kao hard HR deo. Dakle, taj segment nekako me uvijek zaobilazi ovaj tokom mog razvoja. Bavila sam se, dakle, od rekrutacije, selekcije, razvoja zaposlenih, iskustva zaposlenih u kompaniji, angažovanja i tako dalje. Dakle, zaista, da bih došla do pozicije koja je trenutno u kompaniji, da kažemo, strateška, odnosno da imam takvu ulogu da ja na svom radnom mestu iz segmenta toga kakvo iskustvo pružamo ljudima i kako želimo, da kažemo, da utičemo na kompanijske rezultate tako što ćemo, da kažemo, napraviti određeni plan i strategiju vezano za ljude, da kažemo da danas mogu da se bavim zaista različitim stvarima. Tako da raznolike definitivno teme u toku dana. Mogu da kažem da mi je zaista onako... ono što je dobra stvar jeste što onako kada dođe nedelja, što se nekad ljudima dešava, kada dođe nedelja uveče i pomislite na sutra na radni dan, ja imam nekako onako što bi rekla leptirići u stomaku, nemam nikakav teret, neko opterećenje, što meni danas govori se bavim onime što volim i u čemu uživam. E sad, to znači da se bavim zaista lepim stvarima kao što jeste zapošljavanje ljudi, donošenje nekih lepih vesti, komuniciranje, ne znam, povećanja zarada, organizovanje raznih aktivnosti za zaposle i tako dalje. O delovima koji su vezani za to strateško planiranje i to ne bi se osvrtalo jer to je nešto što kasnije zaista dođe u karijeri, nije vezano za ulazne pozicije u oblasti ljudskih resursa, ali iskreno ovaj posao nekad i nosi, to je nešto ono što možda ja najmanje volim, jeste što su to, kada ljudi kažu zašto žele da se bave ljudskim resursima, ja sam često na intervjuima dobijala ovaj odgovor od eto, sada već kolege ili budućih kolega, da je to zato što vole da rade sa ljudima. E sad, oblast ljudskih resursa, odnosno pozicija ljudskim resursima ne znači nužno samo lepe stvari i to bavljenje ljudima nekad zahteva i neke onako ne tako prijetne momente, što znači da ja moram i da saopštavam otkaze, da se bavim nekim disciplinskim pitanjima, kao što je Jovana rekla, da to zaista su situacije takve da nekako onako zaista vas izvuče iz neke zone komfora i morate da budete okej sa tim da znate koji je cilj, zašto ste u toj organizaciji, koja je vaša uloga tu. I da onda u skladu sa tim nekako budete spremni na to da će vaš posao značiti i neke jako lepe stvari. Ja, na primjer, imam priliku zaista često da u mojoj poziciji putujem, da opet imam različite aktivnosti kojima se bavim, ali eto i te ne tako lepe stvari. Dobro, eto. Dobro, hvala puno. Milane, hoćete vi sad? Mogu da probam, da ne uplašim nikog. Hajde. Šalim, naravno, pa što se tiče radnog dana, generalno trudim se zaista, pošto kažem, pokrijem širok spektar svoje oblasti vezano za korporativnu bezbednost, da prosto i od tih nekih operativnih stvari, da kažem, budem u toku, da radim sa ljudima, da radimo na procedurama, do tih nekih, da kažem, i viših instanci strateškog nivoa i planiranja, upravljanja rizicima. Tako da, konkretno, definitivno stoji da svaki dan nosi neki drugi izazov, neku novu situaciju. Ono što je bitno i što sam ja u jednom trenutku shvatio da zapravo možda bude jedna zamka, ljudi koji rade na poslovima korporativne bezbednosti, to je da steknete utisak kao da u firmi ništa ne valja. Jer zato što vam ljudi prilaze samo sa nekim problemima. Znači,
ne znam, da li sumnjaju da je nešto nestalo, da je nešto ukradeno, da li imamo neki rizik koji nam je iskočio, da li možda nešto nismo radili kako treba. I onda to morate da sve nekako procesuirate na pravi način i da jednostavno sve znate kako da se postavite. Tako da u tom smislu kažem, to su neke po meni i dalje lepe stvari. Jer vas motivišu, teraju vas i ono što je bitno, mislim, jeste verovatno već postalo izlizano biti stalno, to jest ne stalno, ali trudite se da budete ne uvek u zoni komfora, nego da izlazite iz te zone komfora, jednostavno time terate sebe da se dalje usavršavate. Jer ako, kao što je i Mladen pomenuo, ukoliko mislite da je to i da jednostavno ne postoji dalje, pojeće vas tržište i jednostavno neće vas više smatrati relevantno. Tako da u principu to je ukratko što se tiče toga, da kažem, nekog dnevnog angažmana. Dobro, Mladen, vi? Evo ukratko, pošto sam nekoliko kompanija radio kao security menadžera, imao sam iskustvo iz MUP-a, iz policije, različita su iskustva radnog dana i to baš velike su razlike. Na primjer, u policiji radni dan može da počne nekim kolegijumom, nekim aktivnostima uz kaficu, ćaskanje s kolegama, pa onda izlazak na neki teren ili odlazak na neku raciju ili neko dešavanje, neku prijavu koja se desila u toku noći. To je dosta dinamičan posao. A u kompaniji može da bude dosadan dan, bukvalno da nemate šta da radite, izmišljate sebi posao, a može da bude i stresan dan, na primjer ako radite u retail kompaniji, pa je bio popis nekog velikog marketa sa velikim gubitkom, onda nema tih leptirića, što kaže Bojana, nego gledate u telefon da li će vas pozvati direktor i smišljate izgovor šta da kažete i kako da napravite plan za prevenciju gubitaka, odnosno loss prevention program, da to rešite. Tako da security manager je, ajde da kažemo, kad se sve sabere, stresan posao. To nije posao za svakoga, naravno, koliko hoćete da budete uspješan security manager. To je posao za ljude koji imaju ozbiljne jake, jak integritet i mogućnost da se nose sa problemima, koji imaju dobre menadžerske sposobnosti, koji znaju da pričaju s top managementom i sa onim prvim levelom zaposlenih, koji znaju da reše problem, koji mogu da se jave na telefon i posle radnog vremena, koji mogu da komuniciraju sa MUP-om i sa drugim stručnim službama, koji mogu i sa obezbeđenjem na nivou ljudi sa niskim obrazovanjem, ajde da kažemo tako bez uvredljivosti, da reše neki problem. Tako da security manager nije to sladak posao, da kažemo, super, to je vrh. To je jedan posao koji zahteva dosta truda, živaca, angažovanja, kao posao u MUP-u. To su zanimanja gde se brzo stari, ajde tako kažemo. Znači nisu to... E sad, moje kolege, neke koji rade u banci, uzmite jednog security menadžera, na primjer, iz neke banke, ajde ne pominjem, možda da se neko ne prepozna. Naprimjer, njegov posao i security manager, na primjer, u Lidlu ili u Mercator. To su dva dijametralno suprotna posla. Bukvalno. Ovaj u banci će popiti 3-4 kafice, bit će na 2-3-4 online-a. Ovaj može da bude po magazinima, po distributivnom centru, ceo dan u HTZ cipelama, da se penje tamo, da gleda da li je nešto probijeno, da li je nešto ukradeno. Mislim, to su dva različita posla. Ali sad, po meni, ja ću reći studentima, bolje je tome što je u retailu. Jer taj u retailu ili u fabrici, on će da ispeče zanat i bit će mnogo jak. A ovaj iz banke, on ne bi mogao da uđe u retail. On posle 10 godina rada u banci, on će da u retailu potone. Zato što jednostavno može neko da se i tu pronađe, nije ništa sporno, ali bit će mu mnogo teže. Zato što je security u retailu dinamičan i tu mnogo više naučiš nego što je security u banci. Tu je više vezano za, ajde da kažemo, neku informatičku bezbednost, za neku drugačiju bezbednost poslovnih informacija itd. Tako da studentima se ne može reći u par rečenica šta ih čeka. Bitno je koju branšu izaberu, koji segment poslovanja, gde sebe prepoznaju. Ako uđu u policiju, posle 12-15 godina rada u policiji, teško će se prepoznati u biznisu. Jer u biznisu moraš da razumeš biznis da bi ga čuvao. Ne možeš da čuvaš biznis a ne razumeš ga. I ne možeš da neke, ajde da kažemo, navike iz MUP-a preneseš sad u neku stranu kompaniju, a tu ljudi misle da je to blisko, a u stvari nije blisko, zato što kompanije imaju svoje neke principe poslovanja, svoje standarde, svoj način ponašanja. Tu mora da bude visoka socijalna inteligencija ako misle se uspe u tome. Tako da, to je ukratko da ne bi oduzimao još vremena. Mladene, naprotiv, nije oduzimanje vremena. Za ovih 5 minuta ste toliko ilustracija u stvari pružili studentima, mislim bi bilo jako korisno. Ja sam bukvalno videla sve te ljude na tim pozicijama dok pričate.
Dobro, ovo zaista korisno. Hvala puno na tome. Pre nego što pređemo na pitanja studenata, ja bih još samo jednu stvar pitala koju mislim da je važna, koju svako od vas u stvari radi veoma uspešno i zbog toga je između ostalog tu gde jeste. A to je kako u stvari, koliko je važno predstavljati sebe kao stručnjaka javnosti, i na koje sve načine to vi radite. Dakle, mi često savjetujemo studente da krenu od LinkedIna, na primjer. Jovana ima to zanimljivo iskustvo koje bih zamolila i da podeli u vezi sa LinkedInom i generalno kako i društvene mreže i umrežavanje generalno, taj proces umrežavanja može da vas dovede do napretka u karijeri. Eto, Milan je pomenuo da na treningu Krav Mage ga je neko prepoznao, neke njegove veštine ili ličnost, preporučio da, za jedan ozbiljan rad i ozbiljnu poziciju. Tako da, eto, koliko je sve to važno i na koje sve načine to studenti mogu da rade. Jovana, možeš ti da počneš pošto imaš taj primer. Može da, pa ja se mislim da napomenem pre svega da iz svoje perspektive stvarno jeste važno. I danas prosto i radimo i živimo u takvom vremenu da je jako važno način na koji se predstavljamo, pa i na društvenim mrežama. U ovom slučaju govorimo o LinkedInu konkretno, pošto je i dalje jeste najvažnija poslovna mreža. I nezamislivo je koliki broj ljudi može da vas prosto prepozna, nađe putem upravo ove mreže. Profil, način na koji on jeste postavljen je jako bitan, u smislu da je sve precizno navedeno, da imate neku preglednost, konciznost, da navedete kako svoje dosadašnje iskustva, tako i svoje interesovanja i da se prosto predstavite kao, da kažemo, neko ko je stručnjak iz određene oblasti. Naravno, prije toga da sebe gradite kao tog stručnjaka da biste mogli da stanete iza onoga što pričate, ali moje iskustvo jeste upravo tako s obzirom na to da sam za posao u Coca-Coli konkretno bila kontaktirana putem LinkedIna, gdje je sada koleginica iz ljudskih resursa koja je Talent Acquisition Manager mene kontaktirala i pitala da li sam zainteresovana da uđem u proces rekrutacije za ovu poziciju i na taj način sam zapravo nakon krugova i krugova razgovora došla na poziciju na kojoj sam sada. Tako da je taj način umrežavanja meni zaista pokazao da postoji mogućnosti da na taj način dođemo do određenog željenog radnog mesta. Evo i sa vama Milana također i vi ste me preko LinkedIna kontaktirali, dakle, upravo da. Iz razloga što je moj profil konkretno postavljen na takav način što se zaista i postavilo takvim kakvim jeste. I još jedna napomena da prosto i posao prije toga, bavila sam se inače, to čisto kratka napomena da kolegama dam još jednu ideju, to su procjene rizika od katastrofa, planovi zaštite i spasavanja i taj deo koji se tiče vanrednih situacija, gdje sam sa mojim jako dobrim drugom sa fakulteta zapravo krenula manje više u isto vrijeme da radim, jer me on pozvao i pitao da li bih se priključila i radila u firmi u kojoj smo tada radili. Tako da i taj vid umrežavanja, odnosno prijateljstva, drugarstva koje se stiču na samom fakultetu, korektnost jedna u odnosima ka svima, kako ka poslodavcima, ka poslovnim partnerima, ka prijateljima sa fakulteta, uopšte sa ljudima sa kojima sarađujete, je jedan jako dobar pristup kada je reč o pravljenju te mreže ljudi sa kojima sarađujete. Super, hvala puno. Bojana, hoćete vi malo iz perspektive Hoću. Tvoje? Ovo je sad možda u mojoj branši nešto što je baš izuzetno važno, u smislu da prvo kao savjet, sad ok, možemo pričamo i o LinkedInu kao društvenoj mreži, odnosno kanalu koji možete koristiti za ovo, ali generalno umrežavanje, odnosno gradnje tih, kao što je Jovana rekla, korektni, dakle profesionalno povezivanje već sa kolegama sa studija, profesore koji mogu da vas prepoznaju, preporuče negde. Dakle, zaista traženje prilika da se već sada u ovoj fazi povežete je nešto što je prvi korak, da bih rekla, da neko počete da gradite tu svoju mrežu kontakata. Kad kažem da je meni to jako važno u poslu, ja mogu da kažem konkretno na primjeru da
moje neke bivše kolege, koleginice koje rade u oblasti ljudskih resursa, da kažem da ne prođe dan, verovatno da jedni drugima ne pomognemo, da preporučimo nekog dobrog kandidata, nekog sa kim smo radili i tako dalje, kada imaju otvorene pozicije i tako dalje, zato što uvek vi dođete, da kažemo, ako stvarno sektor svojih ljudskih resursa radi svoj posao kako treba, uvek dođete do tog momenta da kada želite zaposliti nekoga, želite da proverite nekako ranije radno iskustvo, kako se osoba pokazala na prethodnom radnom mjestu i tako dalje. I onda je, opet kažem, za moj posao jako važno da imate i koga da pitate, da se konsultujete oko toga i tako dalje. LinkedIn kao takav, ja mislim da složila bi se sa Jovanom, jako važno kako se pozicionirate, u smislu nekako kada uđete tek na tržište, odnosno kada završite fakultet, vi naravno možete da navedete koje su to van nastavne aktivnosti koje ste imali, koje su to prakse, znanja, kurseve koje ste završili. To sve može, da kažemo, pomogne inicijalno kada formirate svoj profil. Što se tiče kreiranja sadržaja, ja bih rekla da je možda dobar korak da na početku budete više konzumeri, odnosno da pratite šta je to što je relevantno u vašoj oblasti, da nekako vidite koji su to stručnjaci, ljudi od kojih možete nekako da pročitate nešto, da i sam LinkedIn bude način za edukovanje, da se povežete opet sa ljudima sa fakulteta, kao što sam rekla, profesorima, i već sa prvim radnim mjestom vi ćete početi da nadgrađujete tu svoju mrežu i samim tim nekako da taj LinkedIn opet dobija sve više i više, da kažemo, i na značaju. Ja ako bih rekla da sam se za prethodnih 10 godina sad, da budem iskrena, tendencijozno baš bavila tim pozicioniranjem sebe kao stručnjaka, iskreno lagala bih. Mislim da se to nekako desilo prirodno, u smislu kako se vi razvijete u karijeri, tako nekako i gradite svoj portfolio, gradite to sliku koju ljudi imaju o vama i nekako onda to zaista dođe prirodno. Sa svim iskustvom koji steknete, da i onda i taj LinkedIn ili to kako ste prepoznati ovako stvarno u životu od strane drugih zaista dođe kao logična posledica. Dobro, hvala puno. Dakle, da, u principu jedan način predstavljanja, da kažem, široj javnosti jeste kroz te kanale, a kao što ste obe i same rekle, mi se svakoga dana predstavljamo javnosti kroz neposredne kontakte i to pre ili kasnije negde daje rezultate ako je efikasno bilo. Dobro. Milane, hoćete vi? Eto, apsolutno se slažem. Znači, to je izuzetno važno, pogotovo na početku karijere, traženja prilika za prvo radno iskustvo, pogotovo ako govorimo o tome da su pozicije, kažem, koje se tiču korporativne bezbednosti, ono što će sigurno poslodavac želeti da se malo više raspita o vama. Zašto? Zato što kada uđete u sistem, taj poslodavac treba da bude skroz otvoren prema vama i vi ćete imati pristup nekim možda i ne tako prijatnim informacijama, nekim koje su, da kažem, prosto negde mogu predstavljati izazov u radu. I iz tog razloga je jako bitno da neko može da vas preporuči. Ne mora to nužno da znači da on je stručnjak, za početak, on je osoba od poverenja, osoba koja ima potencijala i to je nešto što može da vam bude, da kažem, jedna od ulaznih karti. Također, ono što je bitno da sve to negde mora biti izbalansirano, znači nemojte nikada preterivati u biografijama, pogotovo, da kažem, na početku karijere, znači uvijek se držite onoga što je relevantno i za čega možete da stanete, jer prosto u razgovoru, evo kažem, sad smo u prilici nekog zapošljavanja, dobijamo raznorazne biografije gde ljudi napišu svašta, kroz 15 minuta se vidi da li je to relevantno ili ne i onda prosto negde možete ostaviti neki pogrešan utisak. Tako da to je jako bitno. A opet s druge strane, to umrežavanje, pogotovo u svetu korporativne bezbednosti, jako bitno. Pogotovo ti neki možda i neformalni kontakti, gde morate da imate veštine, da budete na izvoru informacija, da razgovarate s ljudima, da ljudi steknu poverenje u vas, da mogu da nam se, da kažem, povere, jer, kažem, to nekada mogu da budu zaista, zaista osjetljivi podaci. Tako da... Da, to je važan segment za vašu struku, ta nekako to poverenje. Dobro, Mladene, biste vi nešto dodali ili je to u principu što se tiče ovog pitanja? Evo, dodali bi samo taj prvi početak. LinkedIn svakako, tu je Bojana sve rekla, ne bi ništa dodao, naravno i Milan i Jovana, ali bitna stvar, imajte profil na LinkedInu, samo može da pomogne. Što se tiče prvog posla, ako hoćete da uđete u struku, da radite u struci, prvi posao ne može da bude kancelarija sa
velikim stolom sa sekretaricom, sa definitivno je nešto što sam ja tad primetio kao neki, ajde da kažemo, feedback od studenata da će svi biti neki tajni agenti, neki da budu, ne znam, istraživači, Mulder i Scully i tako dalje. Definitivno morate ući u kompaniju da uđete na ulaznu poziciju. Znači, moj prvi posao bio zvanični posao. Prvi je bio, na primjer, službenik obezbeđenja u Ministarstvu kulture. Bio sam portir na ulazu u Ministarstvo kulture 2005. godine. Još nisam bio završio na fakultet. Pa sam radio, na primjer, na obezbeđenju sajma knjiga. Znači, ušao sam u security sa ulazne pozicije i išao sam polako gore. Tako da, ono što sam ja video šta se dešava, studenti očekuju neku jaču poziciju, kad dobiju neku nižu poziciju, na primjer da uđu u neku kompaniju, da budu u monitoring centru, gde mogu sve da vide, na primjer u monitoring centru za nešto malo više od minimalca, oni odbiju taj posao, uđu u neki drugi posao, ne znam, by kiki da bude komercijalista ili da slaže robu, i on se više ne vraća u struku. I to je sad problem. Da li si ti spreman da 2-3 godine radiš na ulaznim pozicijama da ideš dalje? Ili ćeš da, zato što neko da 20.000 dinara veću platu, da pređeš u neku kompaniju koja se bavi nekim drugim stvarima, ne znam, u Coca-Coli da budeš komercijalista ili da voziš Glovo ili da budeš negde u nekoj logistici. Znači, to je sad sve na tome koliko je neko principijelan i željan da ide u tom pravcu. A nemojte odmah očekivati, osim ako nemate neko, ajde da kažemo, vezu da će vas neko negde plasirati, morate proći sve te nivoe. Eto, to je moj savjet. Da, to je odličan savjet, jer ima još neki predlog. Ja bih to je ovo pitanje, pitanje kako naći prvi posao, da. I uopšte šta su sve te ulazne pozicije. I... Ja bih rekla da ovo što je Mladen rekao sad jako važno i mislim da je ta slika koju, da kažemo, ljudi imaju o prvom zaposlenju, mislim da je jako važno da bude realna. U smislu i kada pričamo o tržištu i tako dalje, ako bismo sad pogledali celo postavka, šta znači to, da li tržište prepoznaje ili ne prepoznaje, vi ne možete da počnete da gradite, da učite od direktorske pozicije. Znači, jedini logičan, normalan način da vi zaista izgradite sebe u budućnosti kao nekog profesionalca i nekog ko može da napravi neki veći doprinos u organizaciji, jeste da zaista počnete od neke osnove i da se nadgrađujete. Sad, naravno, postoji drugi, ne bi se osvetala na te segmente, to veza, ne veza, to je nešto što ja zaista ne mogu da kažem da podržavam, ali opet, to je moj neki lična preferencija. Ono što mislim da je ključno jeste da se upravo to ljudi razumeju taj deo što kažemo žrtva. Da ne gledaju u taj moment, ok, ja neću možda sad raditi za, ne znam, ovoliku platu, neko mi je ponudio manju ili su uslovi možda nešto lošije nego što sam ja očekivao, ali ako pogledate to šta vama ta određena pozicija može da da u budućnosti, Jovana, mislim, dala jako lep primjer u smislu toga neki posao koji u tom momentu se nije činio možda relevantan ili da će tu nešto mnogo naučiti, svaki posao može da vam donese nešto. Ako počnete sa radom u struci ili da vam se prilike, kao što je Mladen rekao, da možda radite kao portir, i tu učite mnogo i već ste ušli, da kažemo, napravili ste prvi korak, odnosno prešli ste prvu stepenicu. Činjenica da ćete vi možda godinu, dve dana provesti na nekoj poziciji koja se tada čini možda ne toliko atraktivna, će vam zaista pomoći da se razvijete sve vreme u struci, odnosno da možda kasnije imate lakši ili jasniji put pred sobom. Naravno, postoje kolege koje se opet iz moje branše zaista su menjali profesije zaposlenja i nešto što ja zaista kažem ne može da ima nikakvu manu, na svakom poslu učite nešto, ali ni jedan posao nije, tako kažem, loš. Uvek ćete naučiti nešto i mislim da to što je kao nazvano možda žrtva, odnosno što ćete određeni vremenski period se pomiriti da radite nešto što možda ne je baš toliko atraktivno, vam može dugoročno doneti mnogo više. Dobro, hvala puno. Milene, vaši savjeti za prvi posao, za ulazne pozicije? A, svakako, ovo što je Bojana rekla, mislim, definitivno ne treba gajiti, da kažem, nerealne ambicije, u smislu da će to odmah biti neka visoka pozicija, visoka plata. Treba tražiti priliku, možda to u tom trenutku nije usko vezano za struku, ali opet učite kroz to, kažem, opet s aspekta korporativne bezbednosti, danas sutra ta neka znanja
mogu jako da vam znače da biste mogli da napravite razliku između nekog prihvatljivog i neprihvatljivog ponašanja u kompaniji. Tako da svakako to je negde bitno. Znači, tražite priliku i ono što negde sam i u vojsci naučio, ako si meta, nemoj da budeš statična meta, budi pokretna meta. Znači, traži uvek neku novu priliku, neki novi zaklon, neku novu šansu. Odličan savjet, da. Jer, kažem, možda u tom trenutku vam to ne izgleda idealno, ali nema veze. Znači, gurajte, bolje je išta nego da stojim u mestu i sad čekam da će nešto da mi padne s neba. Može da se desi, ali je mala verotnoća. A ako vi grabite, jer opet kažem, ako gledate samo s aspekta plate i možda niske pozicije, možda ne izgleda motivišuće, ali ako gledate možda širu sliku, upravo to, kontakti, znanje, znači neko iskustvo i opet stvarate neku biografiju, da kažem, svoju. Tako da zaista ne treba u tom smislu biti, da kažem, negde previše striktan, u smislu sad čekam pravu priliku, jer možda ta prava prilika će se desiti, ali tek kasnije. Morate da stvorite priliku. Milena, ja mislim da je sad ovo, da se nadoži za Milena, mislim da svako od nas imao, sad može svako kaže svoje iskustvo, da je svako od nas imao neku, kažem, moment u karijeri kada možda nije prošao od neku selekciju, neki intervju, ili nije uspeo tamo gde je želeo da uspe, ili da dobije posao koji je želeo. To je sve okej, okay, to je normalan razvojni put i sve te stvari su deo svačije karijere. Dakle, ja mislim da ne postoji osoba koja je imala onako lagan put šetnja kroz park, dakle da svako od nas je imao neke odricanja, neke, da kažemo, pute. Ja sam sa 25 godina odlučila, 2 godine se preselim u Ujedinjene Arapske Emirate i odlučila da u stranom okruženju stičem znanja. To je značilo da ja 2 godine nemam svoju porodicu blizu, da nemam prijatelje, da potpuno promenim kulturu i tako dalje, ali sam znala zbog čega to radim. I mislim da je taj imate jasan cilj pred sobom i da sve vreme radite ka tome. Nekad ćete imati korak nazad, nekad ćete imati korak napred, ali da imate dovoljno radoznalosti i dovoljno, da kažemo, onako usmerenosti na, kad je Milena napravio analogiju sa metom, da imate metu pred sobom i da radite ka tome. Mislim da je to još onako, da nekako može samo da vam donese dobro. Dobro. Evo, mi ulazimo sad u poslednjih 15 minuta. Mi smo se naravno osvrtali na ova vaše pitanja i to smo sve odgovarali, ali bih ja sad pozvala još jednom studente, dakle, da li možda imaju neka pitanja, da li neko možda želi da se uključi, da nešto pita ili eventualno još da ispišete nešto u četu. Ja bih se, Milena, ako se slažeš, samo kratko možda rezimirala na neki način ono što svi paneliste rekli, onako slušam sve sa pažnjom i čitam između redova i možda zvuči kao oksimoran, ali zapravo ono što ja mogu da posavjetujem studenti, mlade ljudi koji generalno ustupaju tek na tržište rada jeste da sa jedne strane budu skromni, a sa druge strane sigurni u sebe. Što to zapravo znači? Prosto u svim procesima selekcije najčešće ćete dolaziti u kontakt sa HR menadžerima, rekruterima, HR specijalistima koji rade ove intervjue. I generalno ono što jedan HR ne voli jeste da preko puta sebe vidi prepotentnu osobu, osobu koja misli da zna više nego što zapravo zna, ili prosto osobu koja precjenjuje svoje znanje. Tako da sa te strane zaista jeste savjet da budete skromni, onako realni. A sa druge strane, sa kim god ne pričate, ko donosi odluku o vašem budućem zaposlenju, toj osobi je zaista jako važno, možda i najvažnije jeste da osjeti sigurnost da vama neki posao može da prepusti, da ste vi osoba od integriteta, osoba koja zna šta zapravo zna i koja će odgovorno svoj budući posao da radi. Tako da uvijek onako imajte na umu obje strane, s jedne strane da budete skromni, a s druge strane zaista da budete sigurni u sebe, svoje znanje i da se ne plašete, ono što je Milan više puta rekao, da preuzmete odgovornost i da istupite iz te neke ove zone komfora. Tako da eto, ja bih time onako možda rezimirala i sumirala sve ono što su panelisti korisno reći. Hvala ti, Božice. Evo, studenti uporno pitaju u stvari za neke konkretne preporuke što se tiče prakse ili volontiranja. Da li neko možda ima
može tu i profesorka da se uključi, ako je još sa nama. Jesam, sa vama sam. Da, htjela sam da se uključi baš po pitanju prakse. To nisam pomenula na samom početku. Sad ne znam da li su među prisutnim panelistima imali to iskustvo tokom studiranja. Inače, fakultet organizuje tokom četvrte godine praksu. Naravno, zbog korone to nije funkcionisao od 2019. godine. Sad ponovo ove godine krećemo sa tom pričom i neko je pomenuo među vama, mislim da možda Milan ili ne znam ko, treba obratite se profesorima, naravno, u zavisnosti od toga šta vas konkretno interesuje, koja oblast interesovanja, na kom ste smeru svakako, i svako od profesora svakako ima neki svoj prostor gdje može da vas posavetuje, da vas usmeri. Također, s obzirom da praksa podrazumeva istovremeno i organizaciju od strane fakulteta, s druge strane i studenti sami mogu da preporuču, odnosno da predlože gdje bi mogli da obave praksu, tako da to je jedan segment eto, koji je sada aktualan i za nas u ovom semestru, pa sad ne znam koliko među studentima ima oni koji su na četvrtoj godini fakulteta, ovdje znači prisutni, ali to je nešto što sledi. Tako da, eto, ja opet... Ali profesorka, u suštini čak i ako su mlađi, mogu da se obrate za neku preporuku, za praksu, ali tako? Svakako, mislim, treba da se, evo, sve ovo što su kolege rekli, najbolje oni znaju, svoje iskustvo su dragoceno podijelili sa svima nama, naročito sa studentima, ali taj konstantan rad na sebi, zainteresovanost, to s jedne strane kritičko razmišljanje koje nažalost posljednjih godina zbog ovakve situacije korone, online nastave, nekako je bilo to. Sad se polako vraćamo ponovo u te neke vode standardne akademske, pa se i studenti su polako se aktiviraju, ali 3 godine su ostavile traga, nažalost, na funkcionisanju svih nas, ali dobro, gledamo napred, da poboljšamo stvari svakako i treba biti optimisti naravno u svemu tome. U svakom slučaju neka se interesuju stalno, neka pitaju, ja recimo sa svoje strane mogu da govorim u svoje ime kako to funkcioniše, pokušavam da animiram studente u oblasti koja je meni bliska, kojom se ja bavim. Evo neko, pomenuli ste te, da kažem, niže pozicije. Svako kad se zapošljava, naravno, ne treba da razmišlja o tome da odmah postane, ne znam, da zauzima neku visoku poziciju u toj oblasti. Evo, primjer radi, pomenula sam zatvorski sistem. Kad god studentima pomenem da jedan od načina da se zaposle, da uđu u taj zatvorski sistem, to podrazumeva da budete pripadnik službe za obezbeđenje. To je najniže u tom smislu, ali napredovanje veoma brzo. Ne kažem da je to lak posao, to je veoma težak posao, nije za svakoga, pogotovo taj posao, ali treba biti svestan upravo toga koliko možete, šta možete da radite na sebi da biste se, jel tako, sutra, da bi postali sposobni da obavljate taj posao. U svakom slučaju, nemam ništa posebno da dodam više od onoga što su panelisti rekli, lepo su to zaokružili, sve aspekte su pomenuli. Čini mi se samo, eto, pozivam studente da budu aktivni, znači tokom studija, da komuniciraju sa profesorima, da i sami iniciraju, da kažem, te razgovore, da ne čekaju jednostavno da dobiju neku informaciju prvo od profesora, jer svakako svi smo mi otvoreni za komunikaciju, za saradnju, za sve preporuke, tako da, eto, to bi bilo, čini mi se, to. Dobro, hvala puno, profesorka. Ja bih se samo da Milana kratko uključila, pošto kada je reč o praksama, da iskoristim priliku samo da pomenem, jer to je apropo, da kažemo, i one radoznalosti i tako dalje, ne nužno odmah počinjenja same struke i slično, iz pozicije u kojoj sam trenutno. Znači, Coca-Cola Hellenic svakako organizuje godišnje u prethodnih godina letnji program prakse, Coke Summership. I mislim sad da nemam dovoljno preciznih informacija, ali da bi od marta verovatno krenula onako jedna aktivnija kampanja po tom pitanju. Znači, praksa kao praksa traje 6 nedelja i daje prostor što se tiče upoznavanja same kompanije, mentorskog rada, projekata na kojima studenti mogu da radi na taj način da upoznaju sistem. Tako da jedino mogu da pozovem, znači, za sada iz ove perspektive da prate društvene mreže, konkretno Instagram Coca-Cola Hellenic, odnosno sajt također, i da se samo upoznaju sa samim konkursom, ali da je jedna sjajna prilika s obzirom na to da ima dosta kolega koji, mislim, sa raznih fakulteta koji su nakon toga ili prelazili
i dobijali radno mesto u nekoj drugoj firmi ili ostajali kod nas u sistemu, opet u zavisnosti od interesovanja. Tako da je to kratko, samo jedna napomena. Eto, jedna konkretna preporuka za konkurs. Dobro. Ostali panelisti, jer imate možda neke konkretne preporuke konkursa, kompanija, eto prosto. Evo, ja bih rekao nešto kratko što se tiče prvog zaposlenja, odnosno prakse i sličnih stvari. Možda nije loše da se iskoristi opcija koju država daje, vezana je za moju prvu platu, što daje Nacionalni zavod za zapošljavanje. I tu ima dosta pozicija da se uđe u neku kompaniju. Mislim da je prošle godine, mi smo imali isto Absolute Support, odnosno Consultigence Group je imao aktivnost i koleginica jedna sa Fakulteta bezbednosti je prošla praksu, sad radi u drugoj kompaniji kao procenitelj rizika. Da se uđe direktno u kompanije i da se vidi kako funkcioniše kompanija iznutra. Znači, bitno je da dođete do mogućnosti da prepoznate i da uđete u neki sistem i da vidite gde bi bilo vaše mesto. Moja prva plata nije loša, dosta kompanija je tu dalo prostor i tu možete da uđete u sistem i da budete prepoznati. Takođe, pratite i InfoStud na LinkedInu, pogledajte koje su kompanije onako dale neki na stranici Jobs neku opciju, možete se direktno obratiti nekome da bi radili, da bi neku svoj doprinos dali i tako dalje. Znači, i lična inicijativa je dosta dobra. Ja znam po mom iskustvu, tako da budite aktivni u traženju posla i prakse također. Eto, to je to. Dobro, hvala Mladine. Jer ima još neko, možda nešto konkretno da preporuči? Dobro, negde ulazimo u završnicu. Evo, imamo i učesnika Miloša koji takođe piše korisne stvari, tako da to verovatno pratite u četu. Da se vratimo, samo opet je pitala jedna studentkinja vezana za literaturu, da li možda imate panelisti neke konkretne preporuke, možete da pustite linkove u četu ili možda ovako da kažete samo. Dakle, šta bi bila neka konkretna literatura koja može što se tiče literature, evo, ja generalno čitam uglavnom portale, inostrane portale, ASIS, američki portal vezan za industrial security. Naš magazin Security C nije reklama, ali možete pratiti magazin. Absolutno, mi imamo tu dosta detalja, jer domaća literatura, to su obično one stvari koje već čitate na fakultetu. Ima još par knjiga koje su se dotakle corporate security, ali to su uglavnom knjige koje su kompilacije stranih tekstova. Tako da Security Management, Loss Prevention, to su dva magazina koja možete da pratite, gde imaju neke inovacije iz tog domena. I generalno danas je najbitnije da budete ažurni na internetu, pretražite formule koje su vam, odnosno formulacije koje su vam interesantne, i možete naći na LinkedInu dosta grupa. Risk Security Management je grupa na LinkedInu gde ima dosta zanimljivih objava, takođe ASIS, takođe i grupa Physical Security Management, sve zavisno, znači meni su to generalno opcije za neke informacije, za neka rešenja. Eto, to je to. Odlično, hvala puno. Još neko? S moje strane, evo, preporuka u pitanju je stručan časopis Crisis Response Journal, koji ima već 17 godina se izdaje onako. Ja sam posljednje dvije godine pretplatnik za taj časopis, on izlazi kvartalno i zaista pokriva širok spektar tema koje su relevantne za bezbednost. Časopis izlazi na engleskom jeziku, ima mogućnost pretplate neki povoljni paketa za studente. Mislim, ne reklamiram, samo kažem, eto moje neko lično iskustvo. Ali zaista i autori i ljudi koji, da kažem, pišu članke u tom časopisu onako sa ozbiljnim iskustvom, i meni zaista to pije vodu i prija mi da to čitam, da prosto negde budem u toku. Dobro, hvala Milane. Ja mogu ovako da kažem, ajde da ponudim, ako nekoga konkretno zanima neka oblast ljudskih resursa gde bi želeo pročitati nešto malo više, može da me kontaktira. Ja se ne znam da li da ostavim mail, kontakt, ili može ovde da napišu četu dok smo ovde, a ja ću onda da odgovorim naknadu, zato što malo je nezahvalno reći što se tiče ljudskih resursa kao dati neku literaturu za čitanje, jer to podrazumeva stvarno baš raznolik spektar interesovanja. Ono što mogu da kažem je, Vladan je pomenuo, dakle, na internetu ima toliko sadržaja, dakle, samo pretragom ključnih reči vi možete dođite do
zaista relevantnih materijala, do podcasta, do različitih, opet na LinkedInu ima toliko sadržaja, dakle možete se povezati sa ljudima koji su nekako u oblasti HR-a, vidite da su, da objavljuju često, da objavljuju sadržaj koji vama zanimljuju i tako dalje. Opet, ako treba neka preporuka, ja mogu da, da ostanem na raspolaganju, ali zaista već samim tim što možete da pratite te sadržaje, možete doći do nekih vrednih informacija. Što se konkretno pomenula sam podcasta, ono što generalno za biznis edukaciju može da bude zanimljivo, ako vas zanima privatni sektor, imate podcaste Pojačali ili Biznis priče, a generalno iz oblasti ljudskih resursa ja ne mogu sad mnogo da se osvrnem na domaću literaturu, jer uglavnom čitam inostranu, jer moj serija nekako taj uticaj zaista dolazi iz inostranstva i nekako jako važno pratiti trendove, tako da Harvard Business Review je nešto što može da zaista da vezano za trendove iz oblasti ljudskih resursa zaista može da dovoljno dobre informacije. Dobro, hvala puno svima na ovim korisnim preporukama. Da li se možda svi slažete da studenti budu slobodni da vas dodaju preko LinkedIna? Da, dobro, evo svi klimaju glavom, tako da ako budete, to vas pitam, eto prosto i da im pomognemo da se umreže, što da ne i sa vama, a sa druge strane, iako je ostalo neko pitanje koje biste pitali konkretnu osobu od naša četiri paneliste, prosto da možete i na taj način putem poruke. Dobro, eto nas na kraju. Oprostit ćete nam ako nismo stigli sve, jer zaista pitanja ima mnogo, ali eto, zaista pohvaljujem napore naših panelista da odgovore na što više. Hvala puno i profesorki i Božici što su dale i svoj doprinos ovoj diskusiji. Ja bih pozvala studente, molim vas da popunite dakle, kratku evaluaciju današnjeg panela. Nama to jeste važno jer vas ovako eto, čujemo malo putem četa, ali nije to isto kao kad držimo neko uživo predavanje ili diskusiju. Nemamo zaista dovoljno feedbacka sa vaše strane, tako da nam ova evaluacija pomaže da vidimo šta smo mi uradili ovim današnjim događajem, da li smo vam pomogli, šta smo mogli bolje i tako dalje. Tako da molim vas eto, u četu otvorite ovaj prozor, pa i ako ne stignete kad se isključimo da popunite tu evaluaciju. Ok, evo, ako ima još neko nešto na kraju da doda, ali u principu smo ovim završili. Ja bih se još jednom zahvalila puno svima. I želim i studentima sve najbolje u građenju karijere, a i našim dragim panelistima da ostanu ovako uspešni i još uspešniji, naravno, u budućnosti. Hvala puno svima, polako se odjavljujemo. Hvala svima. Hvala. Hvala još jednom, Milena. Doviđenja. Prijetno.